Gospodine Petroviću, ovo prepodne pokušavamo da čujemo vas, lidere, učesnika na izbornom procesu. Noć je bila naporna, eto uspevamo krajem dana da vas obezbedimo. Hvala vam što ste došli. Dakle, vaš komentar rezultatu. Prvo, hvala vama što ste me pozvali. Naravno, uvijek smo tu da se odazovemo svim medijima na... Pa komentar na rezultat je, iskreno mi smo zadovoljni našim rezultatom, što se nas i Zavetnika tiče, mi prvi put učestvujemo na lokalnim izborima i ovo je za nas jedan od, da kažem, veoma dobrih rezultata. Mi imamo trenutno po zadnjim pokazateljima, mislim da je 4,7%, to je u preraspodeli dva odbornička mesta. Kao što ste i sami vidjeli, kampanja je bila takva kakva je bila. Imali smo bukvalno, po meni, jednu vrstu referendumske kampanje. Prosto... Ili. Prosto se vodio bukvalno taj neki rat između dve strane, gde smo po meni i mi, i odnosno Ujedinimo Pirot i SPS bili u nekom zapećku, baš iz tog razloga što konkretno mislim na nas, nismo hteli da ulazimo u tu neku, ja sam i na zadnjoj konferenciji za medije rekao, u tu neku vrstu reality programa koje smo imali prilike da vidimo zadnjih desetak dana u kampanji ovde u Pirotu. Obično se, kad sve završi, čovjek pita gde smo to promašili, gde smo to pogrešili, šta bi se menjali sad? Rekli ste se zadovoljni, vi debitujete na izborima i rekao bih da ste novi ljudi, vi jeste bili raniji član nekih stranaka, ali u ovakvoj izbornoj trci debitujete. Pa da, i ovo je... Svojim imenom i prezimenom ispred stranaka. Da, naravno, prosto dobar deo naših ljudi, odnosno najveći deo naših ljudi je, da kažem, prvi put u izbornom ciklusu. Vlada je kao naš kandidat za gradonačelnika, po meni, bio jedna ličnost koja... Mislim, ja pričam da ne budem subjektivan, ali prosto od svih kandidata mislim da je Vlada bio najbolje rješenje za ove grade. Sada opet dolazimo do onoga šta je tu zapelo u celoj ovoj izbornoj uvidurmi. I onda ću da se vratim i na, da kažem, da napravimo neki presek i sa Republike. Imamo, nažalost, to je neki moje neko lično razmišljanje, da imamo, nažalost, snage koje su najviše dobile, to su jedan deo koji, odnosno deo vlasti, odnosno vlast koja kaže da nije prihvatila Ohridski sporazum, na primjer, ali ga implementira. Sa druge strane imamo opoziciju koja, da kažemo, prihvata taj sporazum, odnosno imamo dve velike strane koje su generalno gledano protiv toga, odnosno kad bolje razmislim, ispada da jedna i druga strana su za to da Kosovo ne bude u sklopu Srbije, odnosno time pokazuju da se ne zalažu. Da, ali ovo... I onda su ove patriotske strane... Na lokalu ipak više. Da, ali opet mora da rezimiram i taj deo, zato što ispada da ove patriotske snage koje su se zalagale za to kroz kampanju najviše, nisu došle do izražaja, što je veoma zabrinjavajuće. Ali, izvinite, narodu sve ukupno izgleda da Kosovo nije u ovom trenutku bilo u centru pažnje kod razmišljanja, donošenja odluka. Pa baš zbog toga, mislim da je i narod doveden do toga da razmišlja od danas do sutra. Znači, tako je. Prosto, cijela ta stvar oko izbora i dovedena do toga da se ne razmišlja malo dalje.
Prosto, vi ako nemate celovitost države, nemate ni samog sebe, kako da, da prosto, kako da rešavate neke druge stvari kad ne znate gde su vam granice, gde su vam... Da. Ne znam kako ste se bili organizovali, da li ste imali kompletan tim kada su u pitanju kontrolori, članovi biračkih odbora, ali da li, vi, da li ste uočavali neke, neke nepravilnosti? Ja ću i vama postaviti dva pitanja koja, na dva događaja koje sam čuo. Jedan je nestanak ovih 200 listića, navodni, i drugi je da žalim se mnogi da je veliki broj ljudi glasao kod kuće. Od kuće, s obzirom da, da ja pratim izbore odavno, ovoliko ih nije bilo. Jeste uočili oba stvari? Pa da krenemo, to je jedno od pitanja, da li ima tu još par pitanja, primjer... Samo izvolite. Primjer da dosta su se ljudi žalili da nisu dobili listiće za glasanje. To, na primjer, niko, mislim da iz od medija niko nije to spomenuo. Da, da i to, izvinite, možda? Samo da dopunim, da su neki dobili, a da više nisu u Pirotu ili nisu, ne daj Bože, živi. Da, ali međutim, da kažem, ta organizacija, to ko je sprovodio organizaciju, da kažem, ta sama organizacija podele glasačkih listića, odnosno poziva za, za glasanje, je izuzetno loše sprovedena ovog, ovog puta. Dosta ljudi, baš veliki broj ljudi se žalio da nisu dobili listiće za glasanje, a imamo slučajeve da su neka izborna mesta pomerena, prosto nisu više u Karadžiću, nego su, na primjer, u mesnoj zajednici Barije. Ljudi nisu znali, tako reći, gde da idu, ili, ne znam, lutaju po školi Vuk Karadžić, traže ovo mesto, traže... Saobraćeni poligon tamo. Znači, tako, tako da, mislim da sa te strane izbori nisu dobro bili organizovani, ali prosto... A ovo glasanje od kuće? Glasanje od kuće... Jeste to uočili kao slučaj ili ne? Pa glasanje od kuće i tu je bilo... Evo, ja ću da vam kažem, moja majka je, na primjer, glasala od kuće. Zvali smo, morali smo da zovemo nekoliko puta da bi na kraju došli, znači da... I koliko njih je došlo, ko je došlo da... Ne znam, pravo da kažem, da. Nisam to pitao, ali znam da smo par puta zvali, znači da bi... Još jedno pitanje koje se postavlja, mada ljudi, mi sve znamo, već kao komentarišu, sa kim ćete sad posle izbora? Pa ne znam, mi smo prvo napravili jednu dobru bazu, da kažem, jedan dobar temelj sada sa POKS-om. Mislim da smo jedna od retkih koalicija gde smo pokazali baš tu simbiozu gde smo bukvalno kroz kampanju bili kao jedan. I tako ćemo i nastaviti sigurno u daljem političkom delovanju. Evo, na primjer, baš danas nam se javilo jedno udruženje koje želi da pristupi nama, tako reći, i verovatno ćemo ovih dana i to obelodaniti zvanično, tako da ljudi su prepoznali to naše političko delovanje koje je dosta različitije od ostalih. Znači, vi ste videli, mi nikoga nismo napadali, etiketirali. Prosto želimo da svedemo tu političku borbu na neku normalu, na, da kažem, onaj pravi demokratski način. Niste mi odgovorili. Još uvek niste doneli odluku ili otprilike ne, je u vazduhu? Ne, nismo još o tome razmatrali ništa, s obzirom da još ne znamo tačno ni koji su rezultati precizni, znači ko će koliko dobiti. Mi otprilike znamo sada koliko, ali prosto ne. Koliko je od danas čujem da će ovaj dobiti, ne znam, 19-20, ovaj da li 29-30, da li ćemo mi 2 ili 3, ali da li će se ponavljati negde izbori, tako da mislim da je rano još o tome. Da. Za kraj, priznaćete da su veoma značajni i na republičkom i na ovom lokalnom nivou bili mediji. Da. Kako ste ocenili rad medija ovde na lokalu? Pa to je... Ja sam, i kad je Milica dolazila ovde pre mesec dana, Milica Đurđević,
ona je napomenula u intervju da osjeća da u Pirotu postoji neka medijska sloboda. E sada, prosto sad se to i nadovezuje da li ova kampanja je pokazala da mogu stranke, jednostavno da mogu učesnici da budu prisutni u većini medije, bar ovde u Pirotu. Ja što se nas tiče mogu da budem zahvalan svim medijima, jer su nas, tako reći, ispratili na svim konferencijama, što im se zahvaljujem ovog puta, naravno i vama. Smatram da je sa te strane pružena prilika da svako kaže ono što misli.